Ono što smo rekli već na početku, kad sam najavljivao film Fresh, pojam Fresh i šta je zaista Fresh, nešto možda i najbitnije za hip-hop, naravno. I svako je od najbitnijih stvari, puno su dvije knjige. Puno su par knjige. Par knjige. Evo, ovo mogu da dam, da kruže ako... Pošto ovdje ima dosta b-boysa, ono, ne znam da li ima neku priliku da vidi ovu knjigu, Foundation. Pa evo, ko nije, ono, a ovo je... Ajde, mislim, daj, ono. A ova knjiga je... Čekaj, pred kameru da stane. Ova knjiga je prva knjiga o hip-hopu ikada izdata na našim prostorima. Knjiga iz 84. godine. Curtis Marlowe je autor, znači originalna američka knjiga, ali ovaj prevod je znači prvo nešto što je izašlo na ovim prostorima. I 84. je ovde prevedena i izdata. Izvesni Branko Gavrić je kupio i prava i preveo i izdao knjigu i to je štampano u 5000 primjeraka piše ovdje, kao rasprodato je bilo. Ja sam čak uspio da stupim u kontekst sa čovjekom i rekao mi je kao da je bilo kao super ono interesovanje da se rasprodao taj tiraž. Ne znam da li štampao još jedan, to nisam pitao, ali evo, možete ovo da pogledate, pošto je interesantno, jer ima dosta, ima i rečnik na kraju termina, ja sam okačio na event ovo, gde baš piše za Fresh, ali interesantno i, evo, ploče koje se tad vrtila, kao Jamaster J-ova lista, ne znam, Grandmaster Flash i to, pa evo, pogledajte. Neka kruži. Dok to kruži, ajde počnem ovako učiti. Šta je Fresh? To je film, ja. Ne, ali čekaj, ajde, samo se držimo za trenutak na filmu i to. Pošto se film ipak bavi b-boy stranom cele hip-hop priče i to, ja evo na početku moram da kažem, inače prvo pozdrav za Nezuba koji se pojavio u filmu. više puta. Da, više puta. Moram prvo da kažem da mislim, ja se nikad nisam bavio, možda znam par neki pokreta, ali nikad se nisam bavio b-boy pričom i to, ali mislim da je stvarno b-boy strana u hip-hopu ono što je u jednom periodu razvoja hip-hopa bila glavna stvar i nešto što je pokrenulo sve ostalo što se dešavalo kasnije sa hip-hopom, a mislim da je u poslednjih recimo 15-20 godina opet jedna strana hip-hopa koja najviše drži do tog, da kažem, izvornog izraza i čitavog doživljaja sveta kroz hip-hop kulturu i jako su bitne te ti svi, u b-boyingu su, ja mislim, najbitniji ti koreni i osnove, bar kako sam ja uspeo da skapiram, ono, pričajući s ljudima iz raznih delova hip-hop kulture. Tako da, u svakom slučaju, nije ni slučajno što je ovaj film, mislim, što ga smatraju jednim od ono, kao najbitnijih dokumentaraca, jer se baš bavi tom b-boy pričom koja je na neki način ona koja, da kažem, čuva tu tradiciju na najizvorniji način od svih ovih elemenata, najpoznatijih elemenata hip-hop kulture. Što se tiče b-boyinga, meni je, još kad sam prevodio knjigu Jeffa Changa i ranije, još kad sam puštao muziku, ne znam, na tim prvim događajima koji su, gde se stvarala ta nova b-boy scena krajem 90-ih godina, početkom 2000-ih. Ono što je interesantno je to, kao i u drugim elementima ove kulture, je taj kao neki svet koji ljudi koji se time bave stvore i to kako se oni razumevaju međusobno, kao što i crtači imaju svoju priču i svoj način na koji ono, komentarišu, kritikuju, procenjuju radove drugih ljudi, trude se da usavrše svoj stil, tako isto i kod b-boya postoji to, ta i b-girls, postoji ta priča i prepoznavanje toga šta je, šta, kako treba da se uradi i kako treba da se odigra da bi bilo pravo, znači da ne bi bilo ono, power move-ovi, ređenje power moves-a koji su kao samo tu da zasene na neki način ono neiskusne ono posmatrače, nego da se napravi od toga nešto, od tih pokreta nešto što je stvarno autentično i što je proizvod ličnog stila, a ne samo
ne znam, nešto što si naučio na pamet i što možeš fizički da izvedeš, ali nema nikakvog, nema ništa što to povezuje. A to što to povezuje, po mom mišljenju, mislim koliko sam uspio da skapiram, a i gledajući ostatak hip-hop kulture, to je taj stav, taj battle represent stav koji postoji u svakom elementu, hip-hop kulture, to je taj stav s kojim svako izlazi i na podijum, mislim, okej, mislim pre svega na battle, ali i kad se džuska u krugu, isto postoji taj stav koji neko sa strane može i da ne vidi, ali to je to, razumeš, dolaziš da iskidaš i da budeš tu, da predstaviš sebe na najbolji način i da budeš ono zapažen i to je ta priča koja postoji i u MC-ingu i u DJ-ingu i u b-boy priči i u grafitima, znači da napraviš svoje ime, da napraviš svoj stil, da znaju za tebe, da prepoznaju to. To je ta u principu stvar na kojoj ja uvek insistiram ono, kad pričam o hip-hopu, znači nije hip-hop, a posebno ne rap, nije priča ono, o buntu protiv politike, o ovome, onome, nego je priča o tome da svako dolazi lično sa svojim pričom, sa svojim stilom, da kaže ja sam car i ono, gledajte me, ja ću sad iskidam ono šta god, čime god da se bavim hip-hop. Tako da, u principu, mislim da je u b-boy priči to, taj stav očuvan do dana današnjeg na najbolji način, jer moguće da i nisu mogli mnogo da odu od toga, jer jednostavno sam izraz od početka takav, da je ima čvrste, na neki način čvrste granice, mislim, može iznutra da se razvije i sad, koliko ja znam, evo, pričao sam se Bačkom, pošto sam ranije bavio, pa me on uputio, mislim, i učestvao sam, jedno sam vodio neko takmičenje, pa sam uspio tu na neki način da skapiram te razlike između i new school nekih ono pokreta i uopšte pristupa plesu i to, ali daleko od toga da sam stručnjak. Ali u svakom slučaju vidim da postoji ta, i ovo što je naglašeno u filmu, znači kad se uđe u battle ili kad se džuska u krugu, svejedno, bitno je da ti ispoštuješ taj beat koji ide, da ispoštuješ tu muziku koja se dešava ono iza toga, znači ne samo da nabacaš nešto, nego da bukvalno samim svojim ono stilom na neki način uskladiš svoj stil sa tim bitom koji ide i da odradiš i sve to ostalo što treba, ako je battle da isprozivaš ono protivnika ili protivničku ekipu ili šta god već treba. Tako da, ono, b-boying je, eto, da ponovim još jedan, zaključim tu priču, u bitnom smislu, da kažem, neka, ono, suština, po mom mišljenju, suštinski element hip-hop kulture u posljednjih, ono, 30-40 godina. Meni su interesantni, kad pričamo o tome šta je fresh, šta znači biti svež i to, znači, ono, kako ga mi shvatamo, to znači biti inovativan. Šta znači biti inovativan? Šta znači stvoriti nešto novo? Na koji način? Neko kad bi gledao sa strane, recimo b-boyse ili kad imate masu slučaja kad neko sluša rap i kaže pa oni svi pričaju istoj stvari, ne znam, b-boyse kad gledate pa kao neki lik koji je 82. je ono vrteo i vetrenjače i ovo i ono i sad se kao neko vrti isto na taj način, kao šta je tu novo? Mislim da je poenta u tome da, znači, za neke stvari stvarno moraš da budeš unutar te priče i da pratiš redovno i da znaš šta se dešava, ali mislim da jednostavno svako ko pristupa hip-hop kulturi i bilo kom elementu hip-hop kulture, bilo sa strane, bilo da je deo određenog elementa hip-hop kulture ili više njih, mora da bude spreman da prepozna u svakom pojedincu koji ulazi u neku priču, njegov individualni stil i da je baš zbog toga bitno da koliko želimo i koliko smo zainteresovani za to, upoznajemo svaki od tih elemenata da bismo mogli da kažemo ovaj lik stvarno kida, nezavisno od toga što je on sad rođen, ne znam, u Lajkovcu i nije ono, slušao je nešto malo od hip-hopa, video je malo plesača, ono, ali on izgradio svoj stil, nebitno što nije, ovaj, ne znam, video sve plesači kad na svetu ili bilo šta drugo. Znači, bitno je da tu istoriju i celu tu priču upoznamo čisto ako nas zanima i ako želimo da možemo da procenimo šta neko radi i da ga podržimo ako stvarno radi to
na neki svež način. Šta znači biti svež za mene? Po mom mišljenju, mislim da svež znači biti da izneseš nešto što je deo tradicije na potpuno neki novi način i da u svakom pojedinačnom pojavljivanju, znači na svakom bitu, ti imaš nešto, neku kombinaciju pokreta, nešto što čini tu kombinaciju pokreta, nezavisno što su oni odigrani hiljadu puta, da ih čini tvojom i da ih uskladiš sa datnim trenutkom. Znači, u tom datnom trenutku kad izađeš da igraš protiv nekog lika, kad si u tom trenutku kad je, mislim, sad ja ovde malo improvizujem, ono, bolje bi to Gufi sigurno rekao ili Srki ili bilo ko džuska ono dugo, ali mislim da je poenta u tome da u svakom trenutku budeš spreman da iskidaš na svakom bitu protiv svakoga, a opet da sve to kad kidaš, bilo da si ono dole na podu, bilo da izvodiš neke druge pokrete, da to uvek bude na neki način obeleženo tvojim razumevanjem čitavoj te istorije, da kažem, tradicije. Znači, sad ćeš da izbaciš, može to se desiti, da izbaciš i neki najjednostavniji pokret, ali da on bude pravi u tom trenutku. Kao što u repu isto može se desiti da, mislim, i često se dešava, da jednostavno najprostije linije, znači najprostiju prijavu koju neki MC izbaci, to je nešto što ti se ureže u glavu. Znači, bukvalno to osjećanje trenutka, bita samog, čitave situacije u kojoj se dešava to što radiš, znači bilo da je to rap, bilo da je to break, bilo šta drugo, mislim da je to ono što te čini svežim. Znači ne možeš biti svež da jednom izletiš i kao nov si i svež si i kao da sledećem trenutku ne bude, mislim ono, moraš... Da, moraš stalno da se prilagođavaš tom trenutku, ono. Pa bilo to da izvučeš nešto staro i ono, prefarbaš ga i obrneš ga na novo, ili da izmisliš stvarno nešto što niko nikad nije odigrao, ili neku kombinaciju napraviš svoju, jednostavno, ono, već plesači sigurno znaju ono koliko ljudi, koliko njihovih ortaka odigraju druge pokrete na totalno drugačiji način, ono, i skombinuju. Bitna stvar, znači, da bi bio svež, po mom mišljenju, moraš da znaš okvire cele priče u kojoj si, znači, barem da na neki način naslučuješ, ne moraš ti to da znaš sad kao, ovo, te i te godine, taj odigrao, taj pokret, ne znam, ne mislim na to, nego mislim da moraš da budeš, pre svega, moraš da budeš real da bi mogao da budeš fresh, ono, znači, mislim da u tom linijom ide ta uslovljenost, znači, ne možeš da budeš fresh ako ne znaš pravila igre. I ne znaš pravila igre i ne možeš da prekršiš pravila igre ako ih ne znaš. U tom smislu mislim da je to bitna stavka. Ja bih, ono, nemam pojma da pričam o tome i o toj strani, tom odnosu između tog poznavanja skila i izgradnje sopstvenog stila na osnovu znanja o tome čemu pripadaš i s druge strane ono pokušaj da napraviš nešto novo u tome čime se baviš. To je u principu meni najinteresantnija priča kad pričamo o bivanju ono inovativnim i bivanju likom koji ima stil u bilo kojoj aspektu hip-hop kulture. Ja sad sam tim što ono pričamo kao fresh i to, a uhvatio se sa knjige, naravno, koju si ti vodio. Postoje ti mnogi neki izrazi, baš to je rekao sam opet, ako si real, da si fresh, koji da bi preveo na srpske, da može da shvati neko ono ko ne nije iz te priče, je mnogo, mnogo težak pojam. Sećam se da se pre par godina, pre mnogo godina, kad si se uhvatio u koštac, baš je to kao kako će prevedemo real, kako će prevedemo fresh, kako će prevedemo bilo kao keep it right ili keep it real, tako da. Da, ima tu predlogu, da, keep it right. Da, to su znači neki pojmovi koji su stvarno, kako god su prosti, jako su komplikovani za objasniti. Da. Ajde, molim te, kako si ti rešio te barijere? Pa to smo zajedno, Zoran Lojanica koji je sam prevodio knjigu, mislim i on je čovjek, ono, crtač dugo, tako da je bilo baš dobro što smo zajedno krenuli u celu tu avanturu i on je na kraju krajeva, ja nisam studirao engleski, mislim, znam ga, ok, ali on je ono bio to stručno lice, pošto je on završio engleski. Jednostavno, razmatrali smo to, postoji čitav tekst, u stvari, o tome koji je izašao na My People, na sajtu,
o tome kako neka argumentacija zašto da se keep it real prevede sa budi pravi. Znači, nije bukvalan prevod, nije ostani. Zato što jednostavno i prevođenjem i čitanjem raznih tekstova, prvo što stvar koju smo provalili je da je stay true neka paralela keep it real, znači isti princip samo izrečen drugim rečima. S tim što je stay true relacioni pojam, znači ostani, kad se bukvalno prevede, ostani veran tome i tome. Znači, budi svoj. Da, ali fora je u tome što, znači stay true to iskazuje na drugi način, taj princip kao glavni, da kažem, etički princip hipokulture. Znači ti možeš da budeš, da ostaneš veran ono ekipi, da ostaneš veran getu, to jest ulicu, to jest radničkoj klasi, mislim iz koje je većina ono hip-hop, iz koje je hip-hop kultura krenula, da ostaneš, znači da ima like pravio istraživanje, postoji tekst, zove se Authenticity in Hip-Hop, in Hip-Hop and Other Cultures, Cameron McLeod se zove lik, ako neko zanima mogu da mu pošaljem PDF. On je pravio istraživanje, išao je ono, u par nekih tih inner city-a, par nekih, da kažem, getova po našem, u Americi i pravio je anketu među ljudima, kao šta za njih, uglavnom među latino i crnočkom populacijom, šta za njih znači keep it real i šta znači stay true, znači u odnosu na šta oni, čemu oni ostaju verni. I napravio je klasifikaciju svih odgovora koje su mu ti ljudi dali, znači da budeš veran undergroundu, a fake je da budeš, da odeš u mainstream, da budeš veran, ne znam, inner city-u, to jest getu, to jest, pošto je u Americi različito su postavljeni gradovi, znači ta siromašna jezgra gde se razvijalo u principu hipokultura u tim velikim gradovima, one su uglavnom u centru grada, dok su u predgrađima bogati i to. Znači i on je u tim kategorijama, ima i tu kategoriju, da kažem, neku socijalnu, da kažem, tu klasnu, ekonomsku. Znači ako ostaješ veran kao hip-hopu u tom nekom socijalnom smislu, onda si kao veran inner city, a nisi veran predgrađu. Ako odeš u predgrađe, onda si fake, mislim, otišao si iz geta kao fake. Mislim, i tu ima raznih stvari koje su, ono, na neki način problematične, možda o tome se raspravlja, ali ovde je bitno samo da je lik ono napravio istraživanje i utvrdio da taj aspekt kao šta znači biti pravi u hip-hopu ima više različitih dimenzija u odnosu na muziku, u odnosu na socijalni status, u odnosu na ono. U tom smislu, ja sam u tom tekstu koji je izašao na My People, možete ga pročitati, ja sam u tom tekstu probao samo da se bavim time šta je real u repu, samom repu, znači repu kao jednom elementu hip-hop kulture i u principu izdvojio sam taj element, znači battle represent stav kao nešto što objedinjuje čitavu hip-hop kulturu. Sve ono što se dešava u hip-hop kulturi ne može da bude deo hip-hop kulture ako nema tog battle reprezent stava ili samo reprezent stava, pošto u nekim, da kažem, postoje neke naznaki i argumenti na osnovu kojih, recimo, u poslednjih 10-15 godina cela ta priča, posebno u repu, se odmakla od te battle strane priče, znači konfrontacije sa nekim drugim i prešla je na taj nivo samog reprezenta gde ti pričaš da si faca, ali se ni sa kim drugim ne porediš. I postoje ono logika određena, unutrašnja logika tog dešavanja, zašto ljudi ne prozivaju više druge nego se samo kurče, da. Zato je ovaj kao, to je isto neka duža priča, da ne ulazimo sad u to, ali u svakom slučaju mislim da, ne znam, postoje jaki argumenti da se kaže da je battle represent stav ono što objedinjuje ceo hip-hop, to jest objedinjuje sve elemente u hip-hop priči. U tom smislu lik koji izlazi, na primer, da pleše, i ovo što je ovaj rekao, ovaj lik koji je rekao kao kako hoće da ga, kako ga smara da ulazi kao b-boying u mainstream i da oni džuskaju kao da im kažu, e, napravi ovde freeze, malo ovako, pomeri se da bi te snimili, ovo i ono. Kapiram njega iz te perspektive da on ne želi da radi nešto sa svojim skillom što nema taj battle represent stav u svojoj pozadini, u osnovi. Znači,
I to je ono jedan legitiman izbor, znači ja nemam ništa protiv toga, ali nemam ništa ni protiv nekoga ko hoće da sa tim svojim skillom napravi neke pare, a da ne nastupa sa tim stavom. Znači, ne mora svaki, po mom mišljenju, lično, ne mora svaki b-boy plesač da ceo svoj život da džuska samo u krugu ili da džuska u betlu, nego može da izađe i sa tim svojim skillom koji neko ono, za koji će neko da mu plati ili koji će neko da ceni na drugi neki način, ok je da izađe iz battle reprezent priče i da odigra, ne znam, koreografiju, da odigra ovo ono. Kao što je, po mom mišljenju, ok i da reper koji ima neki battle reprezent stav i koji kroz, ne znam, ono, gomilu pesama iskazuje svoju priču, ali priča na taj borbeni, pobednički način, znači da kaže da je faca. Bez obzira što on ono, govori, što različiti reperi govori različitim stvarima, ali bitan je taj stav sa kojim on iznosi tu celu priču. Znači, nemam nikakav problem da taj reper, ne znam, sutra uradi pesmu koja je party pesma, koja u principu nema, ili retko ima battle reprezent stav u sebi, znači u samim rimama, u samom nastupu tog repera. U svakom slučaju, poenta je samo da stvari nazovemo pravim imenom i to definisanje, ja sam ono, često sam dolazio u sukobe s ljudima zato što su oni u fazonu da ja, ako kažem nešto da je kao pravi rep ili pravi, da je pravo nešto od bilo kog elementa hip-hopa, da je samim tim, pošto ljudi uglavnom to shvatio, ako kažeš da je pravo, to je onda dobro i sve okej, to preporučuješ, ako kažeš da je fake, onda je to ono, kao bez veze, razumeš, i loše. E, to je, po mom mišljenju, to vrednostno određenje ne treba da prati tu razliku pravog i nepravog. Znači, ajde ne kažem lažnog, nego nepravog repa, nepravog breaka, nepravog crtanja, grafita i to. Znači, mislim da to samo treba da označi tu granicu do koje neko ispoljava svoj skill i razvija svoj stil sa tim battle represent stavom i granicu, na drugoj strani granice, to što radi mimo tog, da kažem, istinskog hip-hop, pravog hip-hop stava. Ja to često volim, mislim, ranije sam koristio to poređenje za razliku između MC-inga i repovanja. Znači, ja razlikujem i MC-a i repera u smislu da MC je više vezan za živu reč, za živu iskazanu reč i za reč da bačenu rimu, bačenu trenutku, ono, iz glave i to za nastup, za freestyle najviše. Znači, za živu reč, a reper je vezan za pisanu reč. I kod repera je bitno da napiše takvu rimu koja će ljudima da ostane u glavi. Imaš masu freestyle MC-a koji kidaju freestyle, ali ne umeju da napišu jake rime i nemoju da sortiraju. I imaš gomilu repera koji pišu jake rime, ali se spetljaju kad uživo treba. Znači, ne samo da bace iz glave nešto kao, nego da bukvalno odrepuju svoj tekst, nemaju taj osjećaj živog iskazivanja toga. Tako da su te dve strane, i ja to često poredim, pa bih mogao isto i kod DJ-inga, ono, bukvalno basket i košarka. Znači, imaš, ono, sličan teren, imaš, ono, loptu, imaš koš, ali totalno su drugačiji načini na koji ljudi koji ulaze u tu igru, ono, gledaju na koš, gledaju na saigrače, gledaju na ceo teren, razumiješ? Znači, bukvalno, ono, slične su stvari, ali su, kad uđeš u njih, zapravo jako različite, ono. Totalno drugačije se krećeš, drugačije razmišljaš, drugačije sve. I u tom smislu, to što hoću kažem je da ako hoćeš stvarno da budeš fresh, znači treba da budeš fresh u okvirima, po mojom mišljenju, u okvirima onoga što je stvarno kao prava veština. Znači, bilo se baviš crtanjem, bilo se baviš džuskanjem, bilo ovim, bilo onim, znači treba da ulećeš za to sa tim stavom i da razvijaš svoj stil i svoju veštinu u okviru tog battle represent stava i battle represent konteksta čitavog. A ako hoćeš da ono, napraviš crossover, da pređeš u nešto što je izvan tog čistog ono, battle represent stava, to je onda ok, razumeš, i to može da bude inovativno u nekom drugom smislu, ali nije inovativno
u kontekstu samog hip-hopa. Znači, da bi bio inovativan u hip-hopu, moraš da ostaneš u hip-hopu. A da bi ostao u hip-hopu, moraš da nastupaš sa Battle Represent stavom. Znači, to je cela priča. Ali, opet kažem, znači, može neko da izađe iz hip-hopa, da radi nešto drugo, pa da se vrati i da nastupa da, ono, tamo gde treba da kida i da razvija dalje skill, mislim da je moguće da se to razvije. Kod repera je možda to malo, kod repera je to malo teže zato što reper koji nastupa, kod repera je sve u tome da stvori predstavu kod ljudi da je on faca. Znači, bilo da, ono, da ako priča neku gangsta priču ili neku, ono, tu sileđijsku priču, znači, to da... problem je što danas sport mnogo radi. Ne, ma naravno, to je, oni mislim, još... Oni njih preko spotova, ne preko pa, da. Niko pa, nije nastao od njih, niko nije popularan sa... Na osnovu Rima, i da... Nastupa, neko, da. Svi gledaju spot, vide to i nauče pesmu na pamet. Ne, znaš kako, for je u tome što... Meni je teško reperu da poverujem ako mi priča, razumeš, u 10 pesama da je faca i onda u 11 pesmi plače zbog ribe. Razumeš? Znači, to hoću ti kažem, znači, konkretno, kod repera se najteže pokvari ta predstava, taj imidž koji je stvorio sebi i taj, ono, reprezent stav, kako se predstavio. Znači, ako se predstavljaš kao, ono, tvrd lik, onda, razumeš, ono, treba budeš tvrd lik u svakoj pesmi. I imaš načina da napraviš pesmi o ribi koja će da ima taj, da kažem, ono, reprezent stav, ne znam, Ghostface Killa ume da napravi takve pesme, ne znam, ono, ima likova, Big Daddy Kane ranije, ima likova koji naprave pesmu i koji kao nisu u pesmi, znači on se obraća ribi, ali ne obraća se na način koji je mekan. Dok je recimo ono, LL Cool J kad je uradio I Need Love 86. godine, popio je hejt od čitave ono, hip-hop tadašnje ekipe, zato što jednostavno u odnosu na sve što je ranije radio, on napravio totalni presek, ono, isekao je svoju karijeru u tom trenutku, znači predstavio se na totalno drugi način, ono, kao lik koji plače zbog... Pa tako da. Mi ime. Pa da. A imao ga, ali... ne znam, potpisao ga 12 albuma i... Da, i onda je posle toga sledio Mama se nakio album kao da. Vraćanje u celu priču, pa da, ali... u svakom slučaju... Mislim da je bitno da se držimo tog, da u svakom trenutku treba imati u vidu taj stav, taj osnovni stav, ono, Battle Represent, i bitno je znati barem osnovno šta, zašto je taj stav nastao i odakle ono hip-hopu, šta se desilo s tim, znači kako se tako nešto stvorilo uopšte ono, u prostoru i vremenu. Ta priča je ono, 100 puta ispričana, ali nije zgore, ona se ponovi, barem ukratko. Znači, New York, krajem 60-ih, početkom 70-ih, to je konkretno Bronx, gradi se velika saobraćajnica kroz Bronx Expressway, koja ima 5-6 ono, linija vozova, ne znam koliko linija ono, automobilskih, i ceo kraj se ruši, pola kraja se ruši zbog izgradnje te saobraćajnice, kojem opet neki ono bogati belci treba da dolaze iz predgrađa na Manhattan gde uglavnom rade, i znači da bi se to desilo i oko čega se niko ne pita, znači mogu samo da pristanu ili da budu izbačeni iz stanova. Ljudi koji su tu uglavnom živeli u Bronxu, znači te neke porodice srednje klase, niže srednje klase iz Irci, Italijani, Jevreji, dobijaju po ono 200-300 dolara po ne znam ono koje površini prostora svojih kuća neku nadoknadu, oni se selu u neke ono baš udaljene krajeve i tu se naglo spušta cena stambenog prostora u Bronxu, znači svi ljudi koji su imali zgrade, koji su izdavali stanove, odjednom ostaju bez ono velikog novca, zato što su do tada izdavali stanove po nekoj normalnoj ceni. U tom trenutku, znači, smanjuje se ono, na neki način životni uslovi se pogoršavaju, mnogo je prljaština zbog izgradnje te saobraćajnice, buke, ovi ljudi koji su imali kuće i koji su imali neke svoje firme, tu manje, šta god, zanatske radnje, su otišli, odjednom nestaje radnih mesta, loši su uslovi života i tu se seli ono najveća beda u tom trenutku, krajem 60-ih, početku 70-ih,
ljudi koji se vraćaju iz Vijetnama, ne znam, ono, gomila tih portorikanskih crnačkih porodica, znači pripadnici ono najniže radničke klase, koji uglavnom dolaze tu zato što je jeftino, uzimaju te stanovi, ono, uzimaju ih na kiriju, i u principu njihova deca odrastaju tu bez nekog, da kažem, specijalnog onoj zanimanja, znači nisu mogli ničim da se bave u tom kraju koji je već počinjao da ono biva najugroženije urbano naselje u Kumskom selu. Sam sebe urušava neki način. Pa da, pa da. Point u tome što su ti, znači njihovi roditelji su krenuli da rade u drugim delovima Njujorka, mislim, ali znate, ono, Bronx ima 1,5-2 miliona stanovnika imao, znači to je kao čitav Beograd, ono, ostali delovi, ne znam, Njujorka su isto kao svaki pojedinačni, ono, borough je kao jedan Beograd. Tako da oni odlaze ono na poslove tamo u te druge krajeve, deca su po ceo dan sama i šta se dešava? Znači, te preostale porodice, irske, italijanske, jevrijske, klinci iz tih porodica koji su ono već na neki način starosedeoci u tim školama, prvo, znate i ovde, mislim, verovatno ste imali slučajeve kad ste bili klinci, ono kad neko dođe u vašu školu ili ako ste menjali školu nekad, kad dođeš, ono, moraš na neki način da se dokažeš ono pred starom ekipom i to. To se tamo dešavalo i ono, bilo je tu i tuča, ono, u fazonu, a ti si novi u kraju, novi si u školi i to. I onda su ti klinci, ono, portorikanci i crnci krenuli da se udružuju u bande da bi se pre svega zaštitili na neki način ono, od tih ono, starosedelaca, a opet s druge strane, pošto su živeli, u principu, ono, veći deo dana su provodili bez roditelja, na neki način su te bande koje su krenule se formiraju, njima stvarale, ono, ispunjavale su im slobodno vreme, znači oni nisu imali čime drugo se bave. Imate gomilu statističkih podataka od kojih je dosta navedeno i u ovoj knjizi, koliko je u stvari u tom periodu, znači kraja 60-ih početka i do kraja 70-ih čak, koliko je ukinuto ono programa muzičkog obrazovanja u školama u Bronxu, koliko je ukinuto vatrogasnih društava, ambulanti, bolnica, znači bukvalno su gašene, kako se broj stanovnika smanjivo, kao to je bilo racionalno iz pozicije ono vlasti, ali u principu šta se dalje dešavalo? Ovi stanodavci koji su bili vlasnici čitavih zgrada, koji su odjednom, da kažem, ono, nisu mogli da ih prodaju, skapirali su da će više para da izvuku tako što će da potplate neke ono likove, da zapale te zgrade i da izvuku pare od osiguranja. I od 73. do 77. godine je u Bronxu izgorelo 40.000 stanova. Znači, to je bukvalno ono, evo, ako čunate stanova, živi troje, četvoro ljudi, to je znači 160.000 ljudi je ostalo bez stana u tom trenutku. I to su bukvalno bili požari, kaže Cheng, recimo, jednog dana, tokom leta 77. valjda, je izgorelo čak 40 požara je bilo u jednom danu, što je... A imali su dve stanice, valjda, lako da se čuje. Da, do tada je već smanjeno uveliko. I tu je bila, znači tu se već razvija cela ta politička pozadina i ekonomska pozadina čitavog propadanja Bronxa, jer vi bukvalno imate situaciju u kojoj 70. godine imate taj Bronx koji je najugroženiji urbano naselje na celom svetu, koji je na, ne znam, kilometar, dva kilometra vazdušnom linijom od Manhattana, gde je najveće bogatstvo ono, u tom trenutku na svetu i kulturno-umetnički svet čitav je tu i berza i mislim sve ono što znači neku moć u tom svetu ono 70-ih, 80-ih i poenta je da ti klinci koji su na neki način ono bukvalno na domak tog bogatstva žive u totalnoj bedi i stvaraju neki svet za sebe totalno ostavljeni na milost i nemilost ono tim okolnostima i zbog toga se organizuju bande, prave tu svoju priču i cela stvar se dešava, znači kad su se bande formirale, znate, gledali ste verovatno Warriors film Ratnici podzemlja, bukvalno taj film je napravljen po uzoru na stvarne bande Bronxa konkretno, znači bilo je tih bandi u drugim delovima Njujorka, ali Bronx je u principu bio taj kraj u kome se sve tako bilo izdeljeno na teritorije, svi su nosili te prsluke sa ono logom svoje bande na leđima, znači i teritorije su ono što je bitno, znači
ti imaš svoju teritoriju, retko ideš na drugu teritoriju, ostaješ tu gde si, znači taj blok, dva bloka, tri bloka, koliko god da drži tvoja banda, i tu da se krećete, i cela priča se tad zakuvava pojavom grafiti crtača, znači cela priča, mislim, po predanju kreće iz Filadelfije, gde je ono, jedan od likova, sad zaboravim, da li taj teki... Cornbread, da. On je ono, započeo priču u Filadelfiji, to je došlo na neki način New York i grafiti crtači su prvi koji na neki način negiraju to, tu podeljenost na teritorije. Znači, grafiti crtači su oni koji su krenuli da idu po raznim teritorijama da bi ostavili svoj tag svuda, svoj potpis, da bi se znalo za njih, da bi osvojili ceo grad. To je ona mantra koja postoji kod crtača All City, ono, da se zauzme ceo grad. Ono. Znači, i da napišeš, da se tagiraš u svakom busu, u svakom vagonu u železnice, da ono, da se tagiraš u depoje, da ulaziš u depoje da bi mogao da crtaš na miru na vozovima. I to je prva situacija u New Yorku 70-ih, u Bronx 70-ih, da neko od ljudi iz tih mlađih ljudi na neki način narušava tu teritorijalnu podeljenost između bandi. Kad se to desilo, znači bilo je tu i problema, znači ti grafiti crtači su imali problema da, ono kao, em što su se sukobljavali s bandama zato što dolaze na tuđu teritoriju, em što su bežali od, ono, čuvara i pandura i čuvara depoa gde su crtali po vozovima, em što su, ono, ginuli često zato što su gazili na onu treću šinu, na third rail, pošto njom ide struja. Preko nje se napajaju vozovi. Znači, sve to, zašto? Zato da bi tvoje ime bilo poznato. I da bi se videlo da si ti napisao, ne znam, na 10 metara visine, ono, svoj tag, što drugi crtači nisu radili. Znači, tu je taj začetak tog battle represent stava. Znači, ljudi dolaze i kao, dolaze u smrtnu opasnost samo da bi napravili svoje ime, ono, među 50 ili 100 ili 150 ljudi. Što je totalno, ono, na neki način, neverovatno, ali Cheng kaže, evo sad ću da pročitam taj citat, pošto je baš ono suštinski ovaj pogađa tu pointu. Kaže, može se samo unutar krug od 7 milja, tako nazvao Bronx, pošto je Bronx bio u principu ono, može da se ocrta krug oko njega koji ima kao prečnik 7 milja. Može se samo unutar kruga od 7 milja, ovi mladalački pokreti spojili u celinu koju je Crazy Legs iskusio. Bez obzira na sve, oni su delili revolucionarnu estetiku. Bili su tu zarad oslobađanja mladalačkog stila kao izraza duha koji nije posredovan novcem korporacija, niti odobren od strane moćnika, zaštićen i zatvoren skoro monaškim običajima, kodeksima i odredbama. Izleteli su iz klinaca koji su rođeni u senci baby boom generacije, koji su odrastali ne očekujući da će ih ceo svet posmatrati. Koja televizijska kamera bi ikada uhvatila njihove patnje i snove? Bili su nevidljivi. Nevidljivost je, međutim, bila svojevrstan poklon. Ona je značila da ne moraš da odgovaraš nikome osim onima koji su u istoj situaciji kao i ti. Značila je da si postao opsednut pokazivanjem i dokazivanjem, show and prove, isticanjem sebe i svoje originalnosti u odnosu na gomilu. Gurnula te u neumorni pohod dokazivanja da si veći, luđi i smeliji nego što su okolnosti ikada dozvoljavale. Stvaranje nečega ni iz čega, nečega što niko nikada nije imao, sve dok svi oko tebe ne budu primorani da priznaju da imaš nešto što oni možda nikad neće imati, nešto što će možda naterati druge ljude, velike, važne ljude, da se pokrenu i obrate pažnju, da ti ponude novac, daju moć ili da pokuše da smrve tvoju dušu. To je bilo ključno za posjedovanje stila. Znači... Sve lik je najbolje napisati to sve što sam čuo. Da. Sve opisao što je odlično, pa, bio sve iz ulice što je napisao. To je to, mislim. Uvan, ulični. Svako da nas posjeduje. To je uopće individualac, sve jeste najbolje. Svako ko i malo real, on će se pronaći u tom. Da, a prošli pa. Za knjigu pa bit će ti još bolje. Nema, mislim, da, knjiga ima gomilu bitnih stvari, ali ovo posjedovanje stila i o tome koliko je stil u tom trenutku bitan ljudima u Bronxu, znači klincima u Bronxu, koji nemaju ništa drugo sem tog stila i toga čime se bave, znači njima je to ceo život. Ali bitna, jako, da ne čitam sad sve citate,
bitan je taj moment, taj prelaz gde oni u jednom trenutku, znači, svi nose ono, ili su, ako nisu u bandi, na neki način pripadaju teritorije određene bande, ali ono, u jednom trenutku svi počinju da skidaju oznake bande i počinju da izlaze sa svojim individualnim tripom, bilo čime da se bave, znači, bilo su DJ-evi, bilo su, mislim, masa tih likova koji su bili u bandama su posle postali neki hustleri, ono, pa da, Afrika Bambata je bio jedan od vođe bandi, znači, postali su i ono, i kriminalci i to, otišli su u vojsku, mislim, kao što i dan danas imate u krajevima ljude koji možda, ono, verovatno i vi znate nekog koja je ono džusku pa je otišao, ne znam, ono, neku drugu priču ili neko koji je repao pa je otišao, znači jednostavno život se dešava neminovno i svako bira svoju neku priču. Ali u svakom slučaju u tom trenutku se dešava to da ono, većinski klinci počinju da ulaze u neke od tih elemenata i posvećuju se tome potpuno. Grafiti crtači su pokrenuli to celo ludilo, znači i krenuli su da se bave time po cenu života, bukvalno, toliko njih je poginulo na tim šinama, toliko njih je poginulo ono, u trčanju, ono, bežanju preko ograde depoa, ne znam, ono, znači, bilo je b-boysa koji su ono, baš imali žestoke povrede, jer kad su krenuli da istražuju ono i vrtenje na glavi, to, znaš, moraš da ne možeš da se rodiš naučen, moraš nešto da ono vremenom usvojiš i oni su jednostavno, koliko je meni poznato i ovdje isto pomenuto, ono, sve te pokrete su na neki način skidali i od James Browna i od Bruce Lee-a i od ono, svega što su mogli da vide na TV-u u tom trenutku. Ja sam inače pričao i sa Džoganijem, mislim, pravili smo intervju kako je to krajem 70-ih izgledalo ovde, pre nego što je break došao, pre nego što je b-boy priča došla, ali on je tad već krenuo da izlazi u Cepelin diskoteku koja je bila na Tašu. I kako, i kako su oni jednom ono u hiljadu godina kao pojavi se neki snimak James Browna na tadašnjoj ono, jugoslovenskoj televiziji i oni vide, i nije bilo ni video rekordera da ti snimiš to, da možeš posle da odgledaš, da skineš pokret, nego kao ko uspe da bukvalno kaže to u intervju, mislim, ima na SoundCloudu, to smo Ortak i ja radili, ko uspe da uhvati taj pokret, on je car. Naravno, među njima sam bio i ja. To je to. Ali ne, mislim, ono, realna je priča, znači, čovek je ono kao uspeo da pogleda 2-3 minuta, ono, džuskanja nekog i da uhvati, razumeš, kako James Brown džuska na Sex Machine ili na ovo ili na ono i tu da zapamti 2-3 pokreta, video je nekog drugog i tako, mislim, nije uopšte, meni uopšte nije čudno da se to tako dešavalo i u Bronxu s tim što su oni mogli, više su mogli na TV-u, mada ni James Brown ni tamo nije bio toliko mainstream. Da, nije toliki mainstream bio, ali mogli su češće sigurno nego u Jugoslaviji da ga gledaju. Tako da, i mislim, mogli se u bioskop da gledaju ono, razne neke, i toga ima baš u knjizi, baš se priča o tome. To je nekako problem utice folka je toga, oni nemaju pa, toliko toga. Pa dobro, ali pazi, imaš, dobro, mislim, ali imaš, ali imaš, do, imaš dosta, imaš dosta, imaš, o, imaš ove latino priče, mislim, portorikanskih ono, stvari u kojima imaš dobar grup. Ja znam, recimo, žena mi je rekla baš da je ovaj, njen kolega hoće da upiše čerku na break, ono, da nađe negde da trenira i vode je u neku školu i došli su tamo i oni su džuskali kao u Severinu i ona se smorila, pošto je totalno fazono hoće kao hip hop, sluši rap i kao, znaš, i ona se smorila što džuskaju Severinu. Ja kažem, mislim, moguće je da je džuskalo neku, ne znam, sad Severinu je pesme toliko, ali moguće da su džuskali... Da se džuskali uz neku pesmu koji ima neki dobar grup, pa je neko hteo da im pokaže da može uz to da se džuska, mislim, nebitno, ono, ne znam sad, neću da pravdam sad tog, ili da pravdam, da objašnjam šta je neki trener mislio, ali u smislu, ono, kao, moguće da su, kao što su klinci tamo, 70-ih u Bronxu, igrali uz neke, da kažem, portorikanske narodnjake, ali koji imaju dobar neki breakbeat u pozadini, dobar grup. Pa dobro, imaju salsu, šta? Pa da, i u salsu. Pa i salsa, pa da. Mislim, ko što Južni vetar ima gomilu ono, rumba ritmova u ono, pesmama, mislim, unazad 3-4 godine. Dobro, pa imaš poeme, imaš ono poemsko, razumeš. Ne, pa dobro, ta starogradska je druga. Pa ali pomešalo se to sa onom seljarom i... Pa dobro, da. Da bi imali utjecaj folka zbog smanjivanja te
te svesti o hip-hopu i oni su malo, mislim, sama ta američka kultura je više nekako urbanija, tako da vesti. Pa ne znam, znaš, kao, mislim da to u kontekstu plesa ne mogu sada da kažem ono, mislim ti bolje znaš sigurno nego ja, ali ti kad osjetiš, kad osjetiš groove, znači kao nebitno je da li sad preko to... Ne, ne pričam za sebe, da. Uopšte za našu svest, o hip-hopu, verovatno u Srbiji. Da, ne, pa dobro. Mislim da tamo više nekako... Ali dobro, pazi, ako ćeš da poredimo recimo uticaj folka kod nas, lepo si dotakao, latino hip-hop, na primer, on je morao tamo da nosi cijelu tu jednu južnoameričku onako svest za sebe i da predstavi to, da, znači da predstavi kao srednjoameričku. Srednjoameričku, tako je. I pravili su neki svoj zvuk koji opet je bio na bazi toga na što oni imaju. Pa da, karibske neke. Ja sam samo htio da kažem svest naroda, tipa naš narod kaže, a šta će ti to više, dosta ti si brati. Ja ne znam da da Lameri to govore svoje deci. Da li to postoji kod njih? Kao šta? Pa kao šta je to, naš pokoliči svi kako to. Za hip-hop? Može, da. Pa si gledao Star Wars, znaš? Kako to? Mislim, okej, okay, nije za muziku, ali kad Kev ovom klincu, kako se zavre ovaj mali? Oni, crnoč. Ne. Da, šta ti? Mislim, dobro, ona se plaši tu zbog toga što on beži od... Mnogo manje tamo nego. Pa da. Imali su neki ljudi, samo što ono, verovatno nisu imali od toga ništa, nisu uspeli da žive od toga i zato su odustali, skrenuli skroz. Budu Tegani, koga si spomenuo. Dobro, oni sam danas radi muziku, drži škole, nema veze. Ali oni se ne bih cimaju muzike da to bude i ovaj toliko. Znaš koja je njegova priča? Oni recimo, kad je bio to 80. godine to u Londonu na tom takmičenju, nekom ovde kao pobedio nekom takmičenju u disco plesu, koji je organizao zagrebački analist, i otišao 80. u London, krajem novembra, decembar 80. godine, i tamo je već, kao bili su kao gostujući neki plesači iz Amerike i imali su ono, verovatno power moves i to, razumeš, video je tamo, i oni kaže, do 81. 82. je kao te pokrete, ono, tripovo nešto, kao bavio se time, ali onda je povredio koleno i rekao mu je kao lekar da, ono, ako udari koleno, razumeš, još jednom, kao gotovo mu je bilo kakva, ono, karijera plesačka i to, a on je već tad ušao u neku varijantu, krenuo je po Evropi da džuska po nekim diskotekama i to tad, pre nego što otišao u Italiju da tamo igra ono show fantastiku posle koga je došao, se vratio u Jugoslaviju 89-90, ali znači on je ono svesno žrtvovao taj razvoj svoj u plesu i to konkretno u breaku, da bi ono radio, da bi se bavio nekim drugim plesom koji nije toliko rizičan, ali je ono kao nešto što će mu obezbediti neki život. I to je opet, znaš, kao neki legitiman izbor. Mislim, ni on daleko od toga, znači ni on trenutku nije rekao da je on začeo break ovde i bilo šta. Mislim, znam kad sam okačio taj intervju bio da je Kiza iz Robin Hooda. Kiza iz Robin Hooda je baš imao ono... Pa da, baš imao loš šta. Pa ne, mislim, bio u fazonu kako Džugani falsifikuje, kako on ono priča da je nešto radio što nije, a on je bukvalno ono baš u intervju istakao Robin Hood celu ekipu, pošto su oni svi džuskali već tada 84. Pa da. I Pacov isto, pokojni Pacov, da isto, mislim, znam to, Kiza isto pričao. Mislim, svi oni su džuskali, oni su prvi krenuli, a mislim, prvi su se spustili na pod, ono, u Beogradu, ono, znači, krenuli su da i headspin rade i vetrenjače i šta ti ja znamo. I on je baš i rekao, kao, pomenuo je, ono, ti, kao, oni su klinci, mislim, za njega u principu, kao, oni su prvi krenuli ozbiljno to da rade, razumeš, ja sam kao već tad uveliko bio van te priče, kao, tih par nekih pokreta u početku je, ono, pohvatao tamo što je vidio u Americi kad je bio i nešto što je vidio, ono, u filmovima kad se pojavili, ali kao sve ostalo što je džuskao je bilo mimo b-boy priče, ono, i nikad nije imao taj stav, ono, on je bio, ono, party plesač, ono, znači, u svakom slučaju... Petar Vuc je prvi bio sa Slavom. Da. Pa da, ima. Pa da, ima fotke. Pa jeste. Da, pa jeste, šta. Skroz legitimno.
E, a i to, i to je, mislim, to kad kažem, ja sad, kad se dotakao već toga, ajde samo kažem da ne zaboravim, ta razlika između party priče i te battle represent priče, znači, ja bih rekao da stvarno kao ta party priča, kako je postojala pre nego što se razvio, recimo, konkretno u rapu, znate, ne znam da li ste gledali Beef film, ko je gledao Beef, znate u principu da je battle rap, znači to kao prozivanje, ono, drugih likova krenulo od 81. od decembra 81. kad su na toj žurci jednoj battlovali Kool Moe Dee i Busy Bee. I onda je, znači ono što kaže KRS-One baš u Beefu, svi kažu Busy Bee je bio party MC samo, znači nije bio battle MC, a Kool Moe Dee je battle MC koji je došao iz prozivanja. Ali KRS kaže, ali Busy Bee je battlovo na old school način. On je betlovo tako što se hvalio da on može napravi najbolju žurku i da on može najbolje da, i stvarno on jeste bio najbolji party MC 70-ih i početka 80-ih. I on je bukvalno samo nije imao taj betl stav u tom smislu da proziva drugog MC-a i da mu kaže, ali govori on kao ja sam ovde najveća faca. To je njegov bio pristup betlovo. Pa da, to je bio njegov pristup betlovo. Tako da u tom smislu, mislim, Na neki način i tu party priču možete u nekim aspektima da prilagodite tom battle represent stavu i da u njoj otkrijete u stvari taj battle represent stav. Ali s druge strane postoji nešto u party priči što je suštinski hip hop, ali odlazi od tog nekog battle represent stava, a to je taj moment objedinjavanja cele zajednice koji ima dosta ono dosta korena u toj nekoj crnačkoj tradiciji, hrišćanskoj tradiciji zapravo, ono, južnjačke crnačkih crkava sa juga. Cela ona priča, kad ja kažem ovo, vi kažete ovo, znači, cela ta stvar, kako se to zove, call and response, poziv i odziv, to je stvar koja se dešava u crkvi od, ono, nastanka hrišćanske crkve, valjda, naravno. Gospodu pomolimo se i onda odgovore svi ljudi u crkvi, Gospodi pomiluj vam. Znači, to ste čuli, ako ste bili u crkvi nekad, sigurno ono, da. Cela ta party priča je u nekom bitnom momentu, ta neka, da kažem, obred, ono, svetkovina, u kojoj ti objedinjuješ sve ljude koji su prisutni i MC je na neki način tu samo neko ko će da isposreduje preko muzike sa svim tim ljudima i da od njih stvori jednu celinu, jedan organizam, bukvalno da svi dišu ono uz taj bit na određeni način. Znači, taj MC nije lik koji će da se nešto kao sad tu hvali svojim skillom i tim, nego je njegova funkcija da na neki način objedini, kao što je poenta sveštenika u crkvi, da je on ono prvi među jednakima, nije on sad nešto kao važniji od ostalih ljudi koji su tu, nego ih on samo vodi u taj obred da se oni zajedno sjedine i da budu kao bliži Bogu. I cela ta priča kako se razvijala, znači 70-ih, recimo što tiče MC-inga, imali ste moment u kome su DJ-evi prvo bili MC, znači oni su na mikrofon ono pozdravili ljude, ono, pozdravili razne ekipe koje ulaze na žurku, ne znam, ono, ložili ljude da dignu ruke i to sve. I onda u jednom trenutku, kad je skill već postao toliko razvijen, DJ skill, kad nisu mogli više da, kad su, ono, zbog skreča, zbog beat jugglinga, nisu mogli da kontrolišu mikrofon, onda su uletili tu priču ljudi koji su samo bavili mikrofonima, to jest party MC koji nisu vrtili ploče, nego su samo bili na mikrofonu. I ima tu jedna dosta zanimljiva stvar. Ne samo da li sam je ovde obeležio, to je šta se desilo kad je Grandmaster Flash krenuo da razvija svoj ovaj, svoj stil. To je MC-evi preuzeli prvo mesto, to je posle DJ-e se malo to našli. Da, ali ovo je ranija priča. E da. Kada se Kool Herc pojavio na sceni, bio ispred drugih DJ-eva zahvaljujući snazi svog ozvučenja. Bambata je sve promenio svojim genijalnim talentom za kreiranje programa.
Bambata je prvi koji je baš iskopavao ono retke breakbeatove i to na koje se ložili b-boys. Obojci su bili titani na ulici i imali podršku glavnih ekipa. Međutim, Joseph Sadler na početku nije imao ni skupu opremu, ni dobru kolekciju ploča, niti ekipu obožavalaca. Imao je samo svoj stil. Bio je četvrto od petoro dece emigranata sa Barbadosa, jedini dečak među devojčicama. Živeo je na uglu 163. ulice Fox u srcu Fort Apache-a među Skullsima, Spacesima i Ghetto Brothersima, to su poznate bande. Život na ulici ga je manje privlačio od polomljenih radioprimnika koji su ležali na ulici. Bio sam naučnik koji je tragao za nečim ulazeći u fenove, veš mašine, muzičke stubove i tranzistore, bilo šta što se uključuje u zid, prisjeća se on. Dok su istrušeni komani pustošili spaljene napuštene zgrade tražeći bakarne cevi da bi finansirali svoju pajdu zavisnost, Sadler je pretraživao napuštene automobile tražeći njihove radioprijemnike i zvučnike. Nosio ih je u svoju sobu da bi video može li ih natrati da opet propevaju. Hteo sam da saznam šta je otpornik, šta je kondenzator, šta je transformator, šta znači AC, šta znači DC, kako te stvari rade to što rade, kaže on. Iako su se oko mene u ulici Fox dešavale strašne stvari, ja sam bio u svojoj sobi u svom svetu. Sadler nije odlazio na okupljanje koje su organizovali Cool Herc ili P.D.J. Jones da spopade devojke, da bi se naduvao ili da bi bio viđen. Visio je u uglu i upijao sve utiske, DJ, publika, oprema, muzika. Kada bi se vratio u svoju sobu, dečak koji će dobiti nadimak Grandmaster Flash bi pomoću Schwarzeneggera, lemilice i neiscrpne radoznalosti razvijao teorije o gramofonu i mikseti i razmatrao izvođenje žurke, pokušavajući da skapira kako bi pravljenje bitova i pokretanje publike mogao da pretvori u nauku. Herc i Jones su muziku oslobodili linearnih i vremenskih ograničenja, međutim, Herc je prema Flashovom mišljenju bio aljkav. Break bi se obrnuo, ali se nikad nije vraćao kad treba jer je Herc bacao iglu okolo naokolo. Inače, znate šta je cool DJ Herc uradio, znači on je otkrio zapravo da se b-boysi najviše lože na break bitove i počeo da nabavlja po dva primjerka iste ploče i onda da pušta sa jedne taj break koji traje često 10 sekundi i onda na istom primjerku nađe početak i onda beskonačno može da vrti isti taj break. E pa to. Flash je video kako P.D.J. Jones neprimetno produžava disko numere, miksujući dva primjerka iste ploče i shvatio da bi istu tehniku mogao da primjeni na muziku koju je obožavao, na breakove koje je Herc vrteo. Flash je želeo da te delove snimka izdvoji iz vremenskog toka kako bi break pesme spakovao u savršeni novi loop. Šegrtujući kod Jonesa, počeo je da radi na ostvarivanju ideje organizovanja žurke u napuštenom stanu u svojoj zgradi. Tokom nedelje proučavao miksetu, budžeći ulaz kabla slušalica u jeftinu napravu koju je posjedovao i gramofon, pokušavajući da sazna koji model, koje glave igle su najizdržljiviji i koji tanjiri imaju najveću obrtnu snagu. Razmotrio je Jonesov jednostavni krug, pusti break na ploči 1, pomoću slušalica nađe početak breaka na ploči 2, na kraju breaka 1 pusti break 2, ponovo nađe početak breaka 1. Shvatio je da ritam na svakoj ploči ima obim koji se može otkriti, da break može biti određen od tačke do tačke, pa je razvio teoriju zasnovanu na podeli ploče nalik na sat. To je, kaže on, bio proboj. Razvio sam teoriju quick mixa koja je bila kao spoj katovanja, backspina i double back. Posle nekoliko meseci proučavanja i stilizovanja Flash je konačno osetio da je usavršio mix. Leto 1975. je došlo vreme da se to pokaže svetu koji je iščekivao. Reakcija, međutim, nije odgovarala njegovim očekivanjima. Prvi put kad sam to uradio, publika je samo stajala i posmatrala. Nadao sam se da ću dobiti bar neko to, vrh, ali nije bilo nikakve reakcije, nikakvog pokreta. Samo stotine ljudi koji stoje. Pokušavali su da shvate. Plakao sam oko nedelju dana, kaže Flash. Zašto su stvari krenule naopak? Bila je to lekcija. Možeš biti pametan, izvrstan, naučan, ali pamet, izvrsnost i naučnost neće sami od sebe napraviti žuru. Flash je shvatio da je čak dobro prošao tog dana. Kad žurka nije bila dobra, nasilje je vrebalo. Morat će da osvoji publiku svojim novim stilom. I tako je Flash počeo da smišljava ostatak svog nastupa. Shvatio sam da mi je potrebna vokalna pratnja da bi koncept zaživeo, kaže on. Robert Keith Cowboy Wiggins je bio bivši član Black Spacesa iz Bronx Rivera, koji se doselio u South Bronx kao ulična legenda koju su se svi plašili. Bio je poznat kao čovjek koji je vešt sa rukama. Kada je počeo da blaze sa Flashom, postoje poznat kao čovjek koji je vešt na mikrofon. Odavao je počeo svom DJ-u Flashu i komandovao publici Say Ho i Throw Your Hands in the Air and Wave Like You Just Don't Care. Povezao se sa još dvojicom redovnih posetilaca Flashovih okupljanja, braćom Glover, Melvinom Melly Melom i Nathanielom Kid Creolom, pa su zajedno obradili pesme Shirley Ellis, Last Poetsa, Hustler's Convention i mnoštvo drugih. Smišljali su sve kompleksnije stihove, završavali rimu jedan drugom, ubacivali neočekivane melodije i harmonije i sve više i više dizali publiku. Godine 1976. su se prvo preselili u klub po imenu Black Door, gde su ubacili Casanova Crew kao svoju tvrđu, ali efektnu zamenu, a zatim u Dixie.
Ekipa je rasla, Grandmaster Flash and the 3MCs i ubrzo postala Furious 4, pa konačno Furious 5. Nastavili su da sviraju i u parkovima St. Anne's, Mitchell 23. 63. Kada se DJ scena proširila, a spiskovi pesama koje su se puštale postali standardizovaniji, publiku je manje zanimala veličina zvučnika, a više stil i zabavljačke sposobnosti. DJ AJ kaže, Cool Herc nije mogao da privuče publiku nakon što su ljudi videli Flash. Znači, cela pojenta sa DJ i MC pričom u tom trenutku se dešava tako da MC polako ulaze u... polako počinju da kažemo, osvajaju svoj teren i postaju nezamenljivi deo u celoj žurci, znači u celom tom stvaranju atmosfere na žurci. I dok su do jednog trenutka hvalili svog DJ-a i pričali kako je ono, njihov DJ najbolji DJ, i dok je DJ bio glavna faca na žurci, u jednom trenutku kad je većina DJ-a u Bronxu izvalila sve ono breakbeatove na koje se b-boysi lože, sve neke ono gotivne ploče, i kad su svi počeli na neki način da imaju i dobro ozvučenje i razvili su na neki način svoj skill, ti DJ-evi, razliku među žurkama su počele prave MC, znači gde je bolji MC, doći će više ekipe, bit će bolja žurka. I ceo taj moment se na neki način odražava na MC i na njihovu svest o tome da oni postaju bitan deo hip-hop priče, i oni počinju da pričaju u rimama o sebi, znači govore o sebi, da su i oni najveće face, da su bolji MC od ono, nekog drugog party MC-a koji roka u nekom drugom klubu. I ceo taj trip koji se dalje razvija je takav da, ovo smo pričali i onda kad sam pričao o razvoju DJing i MC-ing, ali u principu bitna stvar je da kad se pojavljaju ti neki ljudi koji su odlučili da probaju da rap stave na ploče, pre svega Sylvia Robinson, vlasnica Sugar Hill Records, ona kad je došla i kad je odlučila pravi da stavi hip-hop na ploču, prvo, 99% ljudi koji su u tom trenutku držali hip-hop scenu Bronxa su mislili da je to nemoguće, i da, jer su oni kapirali hip-hop kao celu žurku, znači 3 sata programa, 3 sata vrtenja breakova i 3 sata bacanja rima, loženja ljudi, džuskanja, znači oni su bili u fazonu, nemoguće da tako nešto staviš na ploču. I znate možda, zna neko koliko je trajala prva verzija Rapper's Delight-a, to je originalna verzija koja je izašla na ploču? 12, da, 12, 15 minuta. Pa da, ne, dobro, Velinče zbog prečeka, da, ali 12 do 15 minuta je trajala. I reakcija Chuck D-a, koji je tad bio klinac, on je imao 17 godina tada, 79. kad se pojavio Rapper's Delight, on nije bio u fazonu koliko je ta pesma dugačka, što bi ono svakom normalnom bio, koliko je kratka, nego koliko je kratka. Znači, svakom je bilo nemoguće da 2-3 sata hip-hopa stane u 15 minuta ono, pesme na ploči. I to je ono gde se cela kultura na neki način prelomila, jer u tom trenutku MC, ono, u nekih narednih 3-4 godine već postoji ono najbitnija stvar u hip-hopu, zato što oni postaju nešto što može da bude spakovano i prodato. Znači, to što oni rade može da se zapakuje i da se proda nekome, i zbog toga ono, novac se sliva u hip-hop, mislim, u rap, u MC-ing. DJ-evi ostaju po strani, većina DJ-eva se u tom trenutku već kao prebacuje na beat-making, oni koji su uspeli da vide šta se dešava i kako se razvija priča. Naprimer, Grandmaster Flash nikad to nije uradio, i on je ono, kao bio u fazonu, nije video da će se to razviti, da će to moći da se razvije više od toga, se desilo u tom trenutku, ali ipak se desilo. I interesantna je ta priča, tu su to ove knjige? Koje knjige? ima tu ovaj citat jedan, baš, ja mislim da je ovdje iz filma. Ovaj, iz Fresh Kids. Ajde, mislim će tamo nađe. E, ali kada još citat mi neče, ovako izgleda Blair za prvo red. Da, znam. Mislim, ima što. Evo, kao što kaže... kao što kaže pionir hip-hop promoterstva, hip-hop organizacije žurki, Michael Coleman, u B-boy dokumentarcu Fresh Kids, rap je imao proizvod. Imao je nešto što može da se proda. Imao je muziku, imao je CD-ove, imao je ploče. Imao je nešto što neko može da uzme i odnese kući.
vi ne možete da uzmete breaker i odnesete ga kući sa sobom. Pa možeš, ali... Boga! E, to je gotivan citat i mislim da je tu, ono, okrenuo sam priču malo na taj, na tu stranu, ali vratit ću se sad na... Reći. To znam, sam prijavljeno, znači to dosta je ovih ideš u kugenšte, najgore nisu ni oni odradili, tako, light 4, pa da, oni su bajtovali, ba... Pa da, boys band. Kad smo danas? Oni su bukvalno boys band. Mislim, ne, ja reprezentam često, mislim, i u šali, ali i stvarno nazivam ono prvo... Šta? Ne, ma. Da. Ne, okej, ali pazi. Cheng daje baš ono, po mom mišljenju, savršenu interpretaciju tog čitavog događaja. Ja to nazivam prvom hip-hop prevarom. A Message je druga hip-hop prevara, druga velika hip-hop prevara. Ali, Rapper's Delight, šta se desilo s pesmom? Znači, svi MC su oklevali, nisu smeli da urade to, plašili su se toga. Svi koji su imali respekt na ulici i na žurkama, su se plašili da uđu u to i da ispadnu mamlazi, razumeš? Da, ali ne, nije čak bio, ja mislim da nisu imali čak strah od toga, nego su se plašili jednostavno kako će to da ispadne. Žurka je bila ono što je bitno u tom trenutku. I kao šta sad ja treba da snijem nešto na neki beat, nešto to neko će da smiksa, mislim nisu bili u studiju nikad, razumeš? Znači, verovatno su imali prku ono šta će sad se desiti s tim, razumeš, kako će ljudi da reaguju. I bukvalno ona je napravila tu audiciju i dovukla je tri lika koji su ono kao bili zaljubljenici u rap i ono slušali su na kasetama te snimke žurki i to i skrpili su neke rime, ukrali su nešto od Keza, nešto su ono sami sklepali, nešto su ovamo namo i zbuđili su pesmu i pesma se prodala ono, ali kao što Chen kaže, kao to je morala, na neki način postoji ono čitava logika između toga da je to morala da bude neka ekipa Anonimusa koji nisu imali nikakvo ono ime izgrađeno, nikakav ugled koji su mogli da pokvare ako to ne uspe. I onda su oni na neki način probili led i to je njihova zasluga. Baš to što su radili, to je njihova zasluga. Kao. Da nije bilo njih, možda se nikad ne bi desilo, kao naš. Tako da je... Pa neko bi to istimio, uvek bi se našao. Pa dobro, pazi. Možemo i tako da pristupimo, ali... Dugo sam kao ko bi šta bi kao... Ima dosta ovde, htio se ja citiram ono, razne ovde stvari, ima ono kako u principu kraja 70-ih cela ta prva generacija propala, znači DJ-eva, mislim propala, hip-hop je zamro, hip-hop je umro početkom 80-ih u Bronxu, to je mnogo bitno poglavlje u ovoj knjizi, kako je uopšte cela veština, recimo B-Boying je nestao, Crazy Legs je zbog toga ono mnogo bitan čovek u celoj toj tradiciji, zato što je on išao iz Bronxa, išao iz svog kraja po celom Bronxu i dalje po Njujorku da traži klince po svim krajevima koji su i dalje kao još nešto džuskali break. Ali bukvalno od trenutka kada je on ono bio baš mali, tipa imao 12 godina, gde je igrao ceo Bronx na breakove i džuskali su i ono, razvijali skill, bukvalno tu početkom 80-ih odjednom su svi prestali, krenuli su da idu na neke ono disko žurke, da idu u centar, neki su krenuli da šljakaju, ono, bukvalno su ljudi prestali da se bave plesom, razvojem stila i celom tom pričom. I on je išao po celom Njujorku da nađe klince koji se dalje time bave i da od toga napravi neku osnovu za razvoj i uspeo u tome, mislim, i uspeo da spasi čitavu B-boy priču. Ali, ovo da se vrati na ovo samo, koliko je rap, zašto je rap u stvari istrčao iz cele hip-hop kulture toliko? Ima ta jedna slikovita anegdota koja na najbolji, meni bar na nekako najživlji način, prikazuje zašto je rap to što jeste i zašto se najviše istekao svih elemenata hip-hop kulture. Evo kaže ovako, hip-hop je možda preobratio svet u planet rock i možda imao mnogo veze sa okupljenjem milion ljudi na National Mallu, ali nikada nije osvojio Chocolate City Washington DC-a, to je crnački deo Washingtona. U crnačkim krajevima koji su okruživali beločke strukture globalne moći, ljudi su prigrlili muziku i kulturu koju su nazvali go-go. To je vrsta funk muzike, go-go funk, koji su u Washingtonu svirali i dan danas čak postoje bendovi koji sviraju, znači tu se nisu razvila DJ scena kao u drugim mestima od kada je hip-hop
u drugim gradovima se razvila DJ scena, beatmaker i to, u Washingtonu je i dalje ostala dosta jaka ta scena živih bendova, koja je svirala svoju vrstu funk muzike, Chuck Brown i ne znam, mislim možda ste čuli, igrali ste sigurno uz neke njegove stvari, Bustin' Loose i tako to. Ovaj, u svakom slučaju, mislim ona ima one, onako one neke kao belove konge, da. U DC-u bendovi nikada nisu izgubili prevlast nad noćnim klubovima. Muzičari od krvi i mesa su i dalje vladali. Plesači su se pokretali uz dvočasovne setove originala i obrada, spregnutih ložačkim masnim brekovima sastavljenim od bubnjeva, udariljki i okidanja basa. DJ su popunjavali pauze između setova i proklanjali dan kada su odlučili da ne pohađaju časove trube. Kum Go Go je prijatni gospodin po imenu Chuck Brown. Prvu polovinu 60-ih je proveo u zatvoru Lorton zbog toga što je upucao čoveka u samoodbrani, ali je tamo naučio da svira blues gitaru. Uzdigao se u gradu u kom je izglasavanje zakona o pravima građana u salama moći u centru učinilo malo za promenu rasnih i klasnih stvarnosti koje su toliko razljutile Lead Bellija da je napisao The Bourgeois Blues. U noćnim klubovima i dalje vladala segregacija. Belci su išli u velike klubove u centru, crnci su išli na go-goje u kabareje, crkve i sale mesnih zajednica. Brown je posao u go-goima pronašao u plesnom bendu po imenu Los Latinos koji se probio na listu Top 40, a čijega je afro-kubanski backbeat opčinio. Kada je osnovao prvi Soul Searchers band 66. godine, povezao je malo latino elemenata i malo elemenata svete crkve i stvorio ritam za slepljivanje setova koji su mogli trajati satima. Njegov bit je pravi ludilo među plesačima. Ukapirao ono što su vođe bendova u drugim gradovima shvatile prekasno. Umesto pesama shvatio da su prelazi između pesama, neverovatno sinkopirani brejkovi, ložički povici i crkveni poziv, odziv, trip, najjače aduti benda. Ono što je Cool Herc radio za posetice žurke u Bronxu, Chuck Brown istovremeno radio za svoje go-go mušterije u DC-u. Brown je zakočio uzdizanje disco DJ-a, izumivši ponovo instituciju plesnog benda u go-go. I go-go i hip-hop su početkom 80-ih bili periferni žanrovi, muzički rođaci iz siromašnih urbanih centara. Go-go bendovi su dizali rap refrene za svoje nastupe, a DJ kao što su Charlie Chase i Cash Money su rokali po dva primjerka singlova Trouble Funka i EU-a, Curtis Blow, Dougie Fresh, Teddy Riley i Salt-N-Pepa su maznuli go-go bitove, dok su Big Tony, Jazz Funk, Lil Benny i DC Scorpio prešli sa pevanja na rapovanje. U vreme kada su Run DMC menjali pravila rap igre, Chris Blackwell, tadašnji vlasnik Island Records i Island Pictures, je došao u DC sa planom da probije go-go kao što je ranije reggae, preko tematskog filma kojeg bi pojačali ugovori sa mnoštvom bendova. Film Good to Go, nažalost, nije bio novi Harder They Come. Nakon što je, to je inače legendarni film reggae, kulture, reggae, muzike, Harder They Come. Nakon što je film propao, Charles Stevenson, tadašnji menadžer EU-a, kaže, bilo je maltene kao da je sve propalo. Uprkos Chuckovim ogromnim naporima, Go Go, EU-a, Trouble Funka i Rare Essence-a nikad nije ušao u mainstream. Kada su stigli 90. direktori iz Njujorka su pojurili da potpisuju hip-hop izvođače i prestali su da odgovaraju na poziv umetnika iz DC-a. Go Go je preživao kao jedna od posljednjih nezavisnih endemskih crnačkih mazdalskih kultura. Poklonci Go Go-a u Beltwayu, crnačkim pregrađima, u Marylandu, Virginiji i južnim crnačkim koleđima i danas se ponose tom činjenicom. Najpopularniji go-go bendovi su mogli da sviraju za 20.000 obožavalaca svake nedelje. Iznikle su modne kompanije i prodavci nezvaničnih snimaka koncerata. Rare Essence i Backyard Band su snimili neke od najneodoljivijih numera plesne muzike te decenije. Go-go se razvio bez pritiska očekivanja mainstreama, ali je također ostao u velikoj meri izvojni svet u doba desegregacije u kulturi, zastrašujuća lokalna scena u doba globalizacije. To je također bila muzika iz industrijskog doba u postindustrijskom dobu. Zastrašujuće takmičenje bendova za opstanak na vrhu klubske scene je bilo glavni motor go-go muzike, baš kao što je bilo i kada je Chuck Brown izašao iz Lortona. Pravljenje ploča i trominutnih hit singlova, stvari koje su najviše zanimale muzičku industriju, bilo je od sekundarne važnosti. Ekonomija delimično objašnjava zašto je posle 80-ih hip-hop postao globalan, a go-go ostao lokalan. Bilo je međutim tu još nečega što producent Rio Edwards opisao na sledeći način. Razgovarao sam jedno sa jednim go-go tekstopiscem. Rekao sam mu, čoveče, ovde ti fali strofa. Lik je rekao, rotototon priča, to je vrsta timpana. Čuješ timpan? Rekao je da timpan priča priču, bogom ti se kune. Ne mogu da tu ubacim strofu, timpan priča priču. Dobro, važi. Ti znaš šta timpan priča. Možda i ljudi u publici znaju šta timpan priča, ali ljudi u Baltimoru veze nemaju šta priča taj prokleti timpan. Vrti glavom levo desno. Go-go i danas ima isti problem koji je imao tada. Nema dobrih priča. Hip-hop
pravi pauzu da bi naglasio, priča, priča. Znači, to je rap, konkretno mislim rap. Znači, ono što zbog čega je rap postao globalan je to što je mogu da se zapakuje u proizvod, što je rekao i ovaj promoter u Precious Kids, i što je mogu da se proda i ljudima na zapadnoj obali, i ljudima na Midwestu, i onda i ljudima u Evropi, i u Japanu, i u Africi, i da se ljudi ukače na to. I mislim da bilo koji, često postoji taj neki stav, i ovde je pomenuto to, Keres koji ubacuje b-boys u spotovi to. Mislim da ne treba, naravno, okej je da i reperi podrže druge elemente hip-hop kulture, ali mislim da to ne treba da bude nikada postavljeno kao neki uslov ili nešto što je, jer jednostavno ti delovi hip-hop kulture jesu u jednom trenutku nastali kao bitan ono deo celine, ali su se razvijali zbog i upliva ono i muzičke industrije i svih ostalih stvari na različite načine i na kraju krajeva negde neka mesta gde reperi ne mogu da priđu, b-boysi mogu. Znači, ti recimo, ono, b-boysi mogu da plešu negde gde reperi ne mogu da repuju. Ja mislim da se dosta tu, zbog priče, da bi se razumelo i lakše odrepovalo, zato što su ljudi krenuli slušaju tekstove, da zbog toga usporili bitovi i krenuli da se i to, da. Da se ne slušaju samo dok se džuskaju u klubovima, nego i to je naterali beatmakere da, ono... I zato su si različili te dve priče, ono, b-boysi pa da igraju s to i ono, mislim, da jedna... A mislim, eto... Dobro, evolucija, evoluirala je. A dobro, naravno. Mislim, to ne može isto da bi se što bolje emocije dobila. Da. Na primjer, na jugu, gde je nastao ono jazz, izvijane i to... Vazbuk više nije to, gde su oni taj jazz, neko... Da. Kroz njihov, moj vazbuk. Ne, pazi, evo ja što tiče plesa, ja sam stvarno stava da... Mislim, turf i cramping, mislim, svi plesovi, po mom mišljenju su, svi plesovi koji imaju taj stav, ono, battle represent stav, u tim plesovima isto imaš battle represent stav, meni ti plesovi pripadaju hip-hop priči, i Poppin' and Luckin', i... Poppin' House, hip-hop priči, pa da, mislim, na kraju krajeva i turf i cramping imaju elementi s Poppin' Luckin' koji su, ono... Kramp je baš nastao, mislim, ne sam... Dobro, okej, okay. Ja sam to skapirao kad sam gledao, ono, Rise i ne znam, ono da ima. Ovo, ali u svakom slučaju... A sad i sve to u jedno, mislim, sad ne, svi plesovi okay. Imaju to. Pa to... A kraj će latino još ponovim. Pa da, e, ali pa... A to je latino street stil, plesovi. Ne, ovo je battle tactic. Da, ne, pazi, mislim da, znaš, kao, pošto znam, često srećem, znaš, kao i b-boysi koji su u fazonu, kao, znaš, ne priznaju ništa od tih drugih plesova i to. Kao što, ono, među reperima imaš ono ljude koji hejtuju trap, mislim, to je sad aktualno, kao što hejtovali ono bounce južnjački krajem 90-ih, ono, ili ne znam, neki drugi stil, što je totalno van pameti, jer to je samo jedan stil, ono, u okviru muzike, znači, pa da, mislim, ako tu neko izlazi na taj beat, pre svega, ako pričam šta je pravi rap beat, meni je pravi rap beat sve nezavisno od BPM-a na kome, da li je 70 BPM-a, 100, 130, ako je to samo groove, znači ako je samo suv groove koji te vozi, ono, da rimuješ, da džuskaš na njega, kojim god plesom džuskaš na njega, znači ako te vozi i ako je samo suv groove, nema nekih melodija, harmonija, nema nečega, nekog pretrenog muziciranja, nego samo groove koji vozi, koji te loži, ono. Znači, to je hardcore rap beat i to je to. Može bude minimal techno, može bude ghetto tech kao što su u Chicago, Detroitu radili, ono, Booty House i to. Meni je to hardcore... U ovom filmu su mislim, kad je pričao, rekao je kao da je rap muzika hip-hopa, mislim da je to ono baš nije dobro rečeno. Da, ne, ja bi... Baš tu film sada se tako snima. Dobro, ne, znači, taj nije postalo toliko grana kao danas. Danas se sve razgleda. Radi ovo ti 2002. godine. Da, dobro, ta nije ni trebao. Da, nije trebao. U svakom slučaju mislim da jednostavno cela ta priča, ono, koliko treba svi da znamo i da poštujemo jedne druge i da kapiramo ono dokle se razvila koja priča, mislim, to je dobro, ja mislim da je za pojedinačno, za ljude gotivno da znaju, jer mogu da
iz nekog razvoja koji se desio u breku istripuju nešto što će im biti gotivno i njima će ono razviti priču u repu ili u crtanju. Da samo se podignu da nešto i na primer pa da, inspiriše na da, da, da na da nekom višem nivou opštosti ono apstrakcije. Da, da samo što se tiče rep muzike po meni, znači da kažem ono hip hop muzika mislim i na funk, na jazz i na pa. Reggae i na soul, jer da nije bilo te muzike ne bi bilo ni rep. Pa dobro, sve da. Klasični oni sampleovi su rađeni od te vrste. Pa da, da, svakako. Što si rekao za to kao jedan drugi, mislim, gubi inspiraciju i na nekog izbreka. Da. Ne znam sad, na primjer, bar im jedan gotin dosta već kad je neka baš rap, ono, pesma, nebitno, ona nije bit toliko za break, ali da je lirika tako dobro, ono, vizualno da ja mogu da plešem na sam njegov flow i na reč. Da, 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 mislim, na, ja sam dugo vrteo Jungle, ono, i od 96. do 2003. 2004. i u džanglu imate, mislim, većina ljudi ovde igra uz drum and bass, ono, onaj two step, kao, samo se prebacuje s noge na nogu, ali ja sam, mislim, to sam izvalio, ono, kao, vidiš i par nekih ljudi, to, na one džanglu, ono, izlomljene ritmove, tu imate ozbiljno, ono, footwork i, mislim, čak sam igrao kad sam bio, ono, mlađi na... Mi se znamo još u 99. Pa da, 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 ono, u dolaru, da, i to. Kako se da dolar? Ovaj, ne, mislim, to je, nemam pojma, nekako breakbeatovi su i ovde i ovamo i onamo, a opet ima ta druga priča koja se razvila ono, u elektro breakbeat koja je krenula od Afrike Bambati, to kad je on skapirao da su Kraftwerk funky i da imaju groove i onda je krenula razvila priču koja je kasnije krenula i u Detroit i razvila se u detroitski techno i elektro, s druge strane u Miami, Miami bass i cela ta priča od koje kasnije nastao i bounce i trap, krank, ono, sve ove, svi ovi žanrovi koji su potekli s juga, ono, sa basa, sa mnogo basa i kao prepolavljavanjem tog bita koji je bio na 130-140, ono, dobio si taj ono, kao bouncy, ono, ritam. Mislim, meni su sve te, meni su glupi su mi te priče kad čujem, ono, kao, e, kao on se ne bavi rapom, on se bavi trapom, kao, znaš, to ti bukvalno kao da kažeš, on se ne bavi rapom, bavi se G-funkom ili bavi se boom bapom ili... E, pa to je problem kod nas, nemaju svesti. Znaš, kao, To je. Ne, nego kad neko... Bavi se, ne bavi se rapom, nego disco rapom. Kako? Znaš, neki pravac ne legne i onda se odmogu da ja ne ve, to nije taj rap. A... Ali to opet znači da on nije dovoljno informisan, nema svesti. Pa da... Ja lično najmanje, mislim, najmanje volim rap, ali isto tako nikad mi je ugurat da mi je pre neki dan dao neku matru, čujem rap i svi dolazi. Da. Samo da je to, mislim, samo da je to detno. A naravno imaš... Ako nešto više voli, nešto manje, ako nešto manje voli, zašto to mrzeo? Ma da, mislim, posebno naš, kao, evo, Bačko, ja radimo te žurke dugo i ono, stvarno, mislim, mi u principu smo ono u fazonu da ono što mi mislimo da može da pokrene ljude, nezavisno od, ako vrtimo hip-hop, nezavisno od žara unutar hip-hopa, mi ćemo to zvrtimo, znači bilo to baile funk, brazilski, bilo to trap, ne znam, old school hip-hop, Branko Soverlić, da. Znaš kao, i to je, najviše na žurci možeš da osjetiš i da prepoznaš to, a posebno kad dugo to radiš, i posebno ako, recimo, moj otak koji vrti dugo house, znači, na neki način je van hip-hop priča, ali ono, DJ Trole, pozdrav Trole, on je to izjavio ono, davno, nema DJ-a bez plesača, mislim i u smislu da nema žurke bez plesača, ali da nema, ne može da budeš dobar DJ ako ne džuskaš na tu muziku. Kao nemaju i DJ-u koji ne džuska. E pa to je ta, mislim, rečeno na drugi način. Pa da, ne, ali stvarno, znaš kao, imaš, stvarno možeš malo, znaš, kad uđeš u to, kad uđeš u party DJing i to, stvarno možeš da osjetiš, tačno kad slušaš nečiji set, ono, da li taj DJ stvarno, ono, džuska, ili je samo, ono, ima, ne znam, neki skill i zna koje su pesme aktualno u datom trenutku i to će da izvrti. Znači, bukvalno, osjetiš kako vezuje pesme i kako se to razvija. Osjećaj, više osjećaj nego to rano da zna da džuska. Pa da. Pa dobro, osjećaj, da, ne mora da zna da džuska konkretno, nego... Mislim, ne, u većini slučaju... Da li osjeća bit telom, da. To, kako radi, kao prelazite, da li ležu... Pa ne, nego generalno kako će to da se razvije, čita taj set, znači, ono, vraćamo se na onu priču iz 70-ih, znači, hip-hop u tom trenutku je, ono,
žurka, cela žurka, 3-4-5 sati, razumeš. Znači, kako DJ razmišlja i kako razvija tu taj ceo set svoj, razumeš? Znači, kako prelazi iz pesme u pesmu, ali neki konkretni prelazi tehnički to. Mislim, možda ti na kraju krajeva ne moraš da miksuješ, ja sam stvarno uvek bio u fazonu, posebno za party jam, ako ima masa ljudi koje sam slušao koji ne znaju ništa ono od tehnike, ali tako umeju da osete ono i trenutak i publiku, da puste jednu pesmu, ono završi se, puste sledeću i ono, samo grade dalje tu atmosferu i nadograđuju to. Mislim, miksovanje i sve ostale tehnike DJ-inga ti u party priči daju prednost neku da možeš još više da dodaš na toj dinamici, recimo da brže izmiksaš nešto, da nekim scratchom dodaš još neku dodatnu energiju, da bilo šta ono doprineseš, ali to su samo začini ono. U principu ono što je bitno je način na koji razmišljaš i na koji osjećaš taj trenutak. Kao što je bitno kod plesača kako osjeti trenutak ono i kad je u battle i kad je u krugu, kad čuje beat, kad vidi ekipu oko njega ili onog protiv koga džuska, znači kako će da odreaguje u datnom trenutku. Eto, to je... Ja znam, isto ja primjer kad betlam imam drugačiju energiju i drugačiji neki feeling prenošenja džuske kroz muziku nego kad... Pa da, pa da. Cypheru sam najpočteniji, najviše volim taj vibe ljudi i to je to. Pa da. A imaš tri igra, imaš Cypher, battle i show. E, pa dobro, eto. Da, okej, show sam zaboravio. Da, da, da. Svemu tom, barem ono, ajde, o žurci, mislim da ne možeš tehnički da budeš uopšte ono kao dobar, ali na primjer, mislim da je najbitnija stvar iskustvo, na koliko si ti bio žurkim, da znaš, ono, na koliko si se naslušao muziku. Da, da. Ja to tako gledam, jer ima mnogo ljudi koje poznajem, koji izlaze dosta i ono, mnogo više kontaju nego neki DJ-vi koji, na primjer, nemaju osjećaj. Da, da. Ne, pa mislim čini... Svemo iskustvo dosta bitna stvar i to da ti to voliš i kapiraš. Ono, da. Ne znam, mislim da završimo sa tim šta je inovativno i šta je fresh i šta je to što razvija stil. Mislim da su bitne stvari to, da ako hoćeš stvarno da razviješ stil, treba budeš unutar hip-hopa, bilo kojeg grana da se baviš. Hip-hopa moraš da budeš unutar nje, kako si unutar nje, tako što imaš battle represent stav, znači reprezentuješ sebe kroz taj izraz, bilo da je crtanje, bilo da je džuskanje, bilo da je repovanje, predstavljaš sebe i trudiš se da to kako se predstavljaš razviješ toliko i usavršiš da bude u svakom trenutku ono jako, da bude jako i da bude ono, da istripuješ u svakom trenutku na dati bit nešto što će da, ili ako si beatmaker, da istripuješ totalno neki bit koji će pomeri svima glave, a opet da ostane, znači, sub groove, da bude neki groove koji si ti doneo, nov groove, na primjer, kao što je, ono, kao što su ljudi napravili trap, kao što su napravili Miami Bass, kao što su napravili, ono, Baile Funk u Brazilu, ono, koji je sličan Miami Bassu, ali opet ima taj neki dodatni swing mali, koji ga čini ono specifičnim i ono brazilskim, a opet je ono Miami based na brazilski način faktički ono ili... Izvini što ću dodati, ima isto vratno mnogo ljudi koji ono imaju u sebi to da mogu da osete te stvari, da naprave, ali opet je ono što je, barem ja mislim da je bitno u svemu tome, da ti to želiš da prezentuješ. Da, da. Možeš ti da znaš mnogo toga i da istripuješ i da imaš iskustvo, ali ti treba da želiš da to da radiš to, da prezentuješ njima, da je to isto, ja mislim, možda jedno stavova. Dobro, taj izvođački moment mora da postoji, taj moment to... Nemoš jedno što da uradiš, da. Nemoš što da radiš. Da, ne, ma mislim, ja znam recimo koliko ima situacija, meni se recimo, imao sam toliko ideja, bitno je, pored svega toga i to da uradiš konkretno to kad treba, kad ti padne na pamet, da sedneš, da uradiš, mislim, ili da sedneš, ili da istreniraš, da ono, napraviš taj pokret koji osjećaš da ili smislio si negde pa kao ne možeš da ga izvedeš pa se mučiš oko njega i to. Ja sam recimo trip, mislim, pre 5-6 godina, 7 godina i sad se sve u principu kreće ka tome. Imao sam trip da se napravi muzika potpuno od bas frekvencije, imate razne bas frekvencije, ono, u džanglu, one, sawtooth bass, ono, wow, imaš ono,
iz detorijskog tehna, one basove koji su na TB-303 na Ronaldu napravljene, koji zvuče onako zvonasto, ono, bang, bang, bang. I bio sam u fazonu da se napravi muzika samo od raznih ono, farbi i frekvencije basa.